Nama je cilj bilo da otvorimo Staru Planinu u svrhu razvoja turizma u Staroj Planini, da otvorimo Zavojsko jezero, da bude dostupan svima, a naravno našim piroćancima, dajući sada da nama naše pirotsko more, malte nam ne postoji za sada, verovatno ćemo naći neki dogovor, ali ne postoji. Ovo smo obećali još pre par godina da ćemo završiti i završavamo. Ostaće nam samo jedna deonica od Beogradskog mosta do Beogradskog trapa, to je nivo srednje visoka, i put prema selu Bela, to je kilometar i 700 metara i od kilometar i pol od Beogradskog trapa do Bela. Onda nam ostaje deonica na selo Pokrivenik, to je oko 4 km i onda dobro doje, onda završavamo komplet ovaj deo srednje i visoka. Kad smo došli pre 10-12 godina, ovde je bilo 17 km. Vidite sada da malte ne spojili smo Pirot sa Pakošicom, što nam izuzetno drago, a malo pa ste postavili pitanje koji je interes ovih ljudi. Pa Pakošica je jedino selo možda da se najviše gradi na Staroj Planini. Mislim da nema kuća i one, čak i one pojate koje su bile, sve su preuređene u vrlo lepe objekte za stanovanje. I smatramo da smo napravili pravi potez. Ova deonica koliko je dugačka sada što se radi? Ova deonica je dugačka 3 km. Mi smo pre toga uradili 1 km pre par godina, plus 10 km koji su financirali putevi Srbije do Beogradskog mosta i mislim da smo ono što smo obećali pre 5-6 godina smo to završili. Ko finansira ove radove? Ovo finansira iz budžeta Skupštine opštine. Kolika je vrednost? Pa vrednost oko 20 miliona.